4:15, polako kotrljamo ka aerodromu. Puckarice. Puc. Da, Ajde. Čokolit. To je čokomlet. Da. Gelicaš je. Gde idete? Da li će vidjeti? Da mazim kucu bronzanu. Miš je dobio grip u džip i prevalio put dugačak, tako pregleda tatko ročak, tatko jedan štip, pa ti je nešto tako graniđa pipnu, veli kao čaro kut, sa moje tačke gradišta, nije ti ništa dokazat. Sad jako. Pa ga smaza. Mjau, pa ga smaza. To je to čudo.